i Evropa. Gdje je moral, moj Srbine? Zašta obraz ti prodaješ? Zar je vredno to što radiš? Zašta srpstvo svoje daješ? Kuda hrliš? Za kim ideš? U klub Juda bezbožnika? Da li te savest nekad grize zbog izdaje pravednika? Identitet svoj izgubi zbog šačice srebrenjaka? Znaš li šta je poštovanje i šta je svetio brak? Pretku tvome dete beše na koleci ili u krilu. Nikad pašče nije moglo uživati meku svilu. Modu pratiš, moj Srbine, đavolja je to rabota. Tuđi jezik ti je preči i muzička strana nota. Dete ne zna da se krsti i padeža 7 glavnih. On se stidi svog jezika i korena pravoslavnih. Zapamti, moj pobratime, ne jede se sve što leti. Onom što ti se servira moraš nekad voleti. Poštuj pretke, moj Srbine, istoriju i svog popa. Glave će ti doći, brale, i ta moda i Evropa. Izgubi smo identitet, mora ti to biti jasno. Probudi se, moj Srbine, pre nego što bude kasno.